Pa da ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Danas radim prvi video, mi to da li možeš. Tako da možemo da počnemo. Samo da vam kažem, neću da govorim ko šalje poruku i neće da izađe na ekran. Tako da možemo. Ja ću gledam preko kompa, vidim ga. Mi to da li možeš? Da kažeš mami da ti očisti mandarinu. Mama! Mama! Očisti mi mandarinu. Dobro, hvala. Da, mogu. Onda... Mito, da li možeš da skočiš sa krevetom? Mogu. Ja bih kapio. Logičnije. A kako ja mogu da? A, na krevet. Ništa ne znam. Moram da nema. Ide ti da više. Nisam ovako. Ja se nema. Ja moram da vidim kako ću. Znači moram... Aha. Kala. Ja. Vidite, moram da uspijem ide. Ej, zašto je ovo ovako? Snimam video. Ljudi, nastavljamo da je uspjela sam onda do ovde. Ovo ovde, da je. Nisu da li možeš? Da. Kako ti to piše? Da, ovo piše. Ja to kom glavu. I tu pet puta. 1, 2, 3, 4. Mi to da li možeš da zvrneš ruku flomasteru? Da, mogu, čakajte, neću vam gledati meni. Ej, ko te ste pripravili, ja sam crven. Ovi tako da. Evo ti sam treba dobiti. Da li možeš da šutneš? Ajde, zvuci se. Zvuči. Ne, beži, snimam video. Da šutneš, zvuči. Imam jedan problem. Ne mogu da ga dohvatim nogom. Tako da nešto drugo. E, mislim da li možeš da mi počitaš šta ima sutra? Ne. Neki ljudi. Mogu? Malo dvojati šukati. Mogu da? Sutra je petak. Ne, sutra je... Šta je sutra? Četvrtak. Matematika, engleski, srpski, likovno, sekcija. Nešto vidite, prosim. Pazi, ja mi nam to pomoći. Čitati. Da, da. Ili, samo mi da rasporedim. Vidite. Znam, sekska, ona radionica, znači, radionica. Dobro, ljudi, to je... Evo i zadnje pitanje, nisam uzela mandarin. Zadnje pitanje. Kako ću tam da gledam komentare preko kompa? Da li mogu ovo? Odande. Odande. Od ono kreveta. Da skočim do ovo kreveta, gde sam sad. Pa da skočim na putnje. Pokušat ću. Ajde. Možem.
Zlati, uspela sam, ljudi. Ljudi, uspeo. Dobar dan, na fotelji sam. Uspela sam. Ljudi. Da li još želite još jedan? Ajde, još jedan za vas. Mi je to. Šutni nogu. Neću, ne mogu. I ljudi, to bi bilo to od ovog videa. Ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. I subscribe, mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav! Ćao! Nova epizoda izlazi sutra ili za par dana. Da, aj čao.